Ako ja dobro kada pada kiša, prilaz do naših domova, ulica Mesa Selimović je između Nišovskog odreda i drugog ringa, Kosa jedna ulica. Nemam pojma sa ulicama, apsolutno. Ja mislim da je to taj i mislim da nam je u planu da je radimo sledeće godine. Asfalt skoro i da ne postoji. Pa ja mislim da ne postoji uopšte. Evo, to je jedna uska ulica između Nišovskog odreda, Koso prema drugom ringu, koliko ja znam, i to ćemo raditi sledeće godine. On zove da snimimo, doćemo.